Sve, ja čujem normalno, prestati. Poštovani predsjedniče Republike Srbije, uvaženi ministri, predstavnici Narodne Republike Kine, vaše ekscelencije, predstavnici lokalnih samouprave, dragi prijatelji i zaljubljenici u putovanja. Dobrodošli na ceremoniju svečanog otvaranja najznačajnije turističke manifestacije u regionu, 44. Međunarodnog sajma turizma u Beogradu i 18. sajma hotelsko-ugostiteljske opreme Horeca oprema. Imali ste priliku da vidite i čujete nastup Balkanopolisa, našeg benda koji predvodi Slobodan Trkulja,
kreativni ambasador nacionalne platforme Srbija stvara. Reći ćemo samo da je jedan od razloga što su oni sa nama danas ovde, činjenica da je Slobodan Trkulja na poziv CCTV-a, najveće televizijske stanice na svetu, nastupao u novogodišnjem programu pred kinesku novu godinu, u noći kada je najgledanija televizijska emisija na svetu imala 11 milijardi gledalaca i oborila svoj Guinnessov rekord. I ima li boljeg načina u svetu predstaviti našu tradiciju i kulturu. Sajam turizma će nam i ove godine predstaviti najnovije trendove u međunarodnoj turističkoj industriji, kao i inovativne koncepte i perspektive u razvoju turističkog biznisa. Prirodne lepote, bogata gastronomska ponuda i gostoljubivi ljudi neosporni su kvalitet u promociji doživljaja koji nudi Srbija kao turistička destinacija. Pogledajmo sada video koji nam je spremila turistička organizacija Srbije i to samo da nam malo baš Srbiju i letuju pod suncem našeg neba. Putujemo sada iz Srbije nešto dalje, daleko, ali samo geografski. Kina je jedna od kolevki ljudske civilizacije, zemlja sa hiljadama godina pisane istorije i jednim od najstarijih pisana na svetu, čija su otkrića izumi i filozofija oblikovali čitav svet. Kina danas, koji putnici koji odlaze u Kinu, mogu da se pohvale jedinstvenim iskustvom u njenim velikim modernim gradovima, kakvi su Peking, Šangaj, Hong Kong, ali i desetinama novih metropola koje se sve brže razvijaju, zahvaljujući nezaustavljivom motoru kineske ekonomije. Ali to je samo delić onoga što ova fascinantna zemlja nudi. Ove godine zemlja domaćin sajma turizma je upravo Narodna Republika Kina. Pozivam njenu ekscelenciju, ambasadorku Narodne Republike Kine u Srbiji, gospođu Chen Bo, da nam se obrati. 尊敬的武契奇总统，尊敬的各位部长，尊敬的闪屏团长，女士们、先生们、朋友们，大家晚上好。
请允许我代表中国驻塞尔维亚大使馆祝贺第44届贝尔格莱德国际旅游博览会开幕。更令我们感到高兴的是，中国第一次作为主宾国参加贝尔格莱德国际旅游博览会。首先，我要感谢本届博览会的组织者为促进中国同塞尔维亚以及中东欧国家间的旅游合作提供了宝贵的机会，感谢你们的精心安排。刚才特尔古利亚一曲用中文演唱的康定情歌，我相信会让所有中国旅游者坚信，他们来到塞尔维亚会有宾至如归的感觉。也要感谢中方代表团，特别是北京市和宁波市受中国文化和旅游部的委托，在短时间内积极回应塞方邀请，为担任主宾国做了大量的工作。更要感谢武契奇总统、塞尔维亚政府以及旅游和青年部对中塞两国旅游合作的高度重视，以及给予中国主宾国活动的大力支持。特别是武契奇总统今天亲自出席开幕式，这是对两国旅游合作极大的鼓舞。我也深信，这是对塞尔维亚旅游最好的宣介。中塞两国开展旅游合作有着独特的优势，一是互免签证，二是互通直航。近年来，中塞关系快速发展，两国人民间的友谊越发深厚，两国人民到对方国家去看一看的意愿越来越强烈，中塞旅游合作前景广阔。我相信中塞两国双向旅游规模的扩大，必将有力带动中国同中东欧国家旅游的合作，为增进中国同中东欧国家的人文交流，促进我们各自国家的经济发展做出贡献。希望大家以本次博览会为契机，增进了解，拓展合作，为广大游客提供更多优质便利的旅游产品。最后，我想说，尽管中国、中塞两国相距遥远，但只要拿起护照、买张机票，就能来一次说走就走的旅行。正如本届博览会主题所说，度假并不难。期待在塞尔维亚和中东欧国家看到越来越多的中国游客，也欢迎各国朋友们到中国去走走看看。祝本届博览会和中国主宾国活动取得圆满成功，谢谢大家。Hvala svima。
partnerstvo koje gajimo sa Narodnom Republikom Kinom. Odnosi Srbije i Kine napreduju i dobijaju nove forme. Srbija u tome vidi dragoceni doprinos stvaranju uslova za ravnomerni razvoj kao jednom od ključnih preduslova globalne stabilnosti. Dame i gospodo, pričinja mi veliko zadovoljstvo da mogu da pozovem gospodina Xi Jinpinga, šefa kineske delegacije, člana rukovodstva Pekinškog gradskog biroa za kulturu i turizam, da nam se obrati. 尊敬的吴奇奇总统，尊敬的陈波大使，尊敬的各位领导、各位嘉宾、女士们、先生们、朋友们，大家晚上好。在早春2月的美好时节，很高兴来到美丽的塞尔维亚，参加第44届贝尔格莱德国际旅游博览会。我们心中都有一个美好的期盼，就是希望世界旅游业能够像春天一样百花齐放，姹紫嫣红。首先，我代表中国代表团向本届博览会的开幕表示热烈的祝贺，向吴奇奇总统、组委会、中国中东欧国家合作秘书处、中国驻塞尔维亚使馆给予的大力的支持和帮助，表示衷心的感谢。中塞是铁杆朋友，友谊源远流长，两国关系经受了历史的考验。近年来，在两国元首战略引领下，在“一带一路”倡议和中国中东欧合作机制带动下，两国关系呈现出强劲发展劲头。务实合作硕果累累，人文交流更加密切。随着免签、直航等重大利好政策的落地，中国一要成为塞尔维亚重要的海外客源地。中国与贝尔格莱德结为友好城市以来，两市高层互访不断，双边关系发展顺利。进入后疫情时代，希望文旅交流合作能够成为中塞两国巩固全天候气候的友谊，加强全方位合作新的重要增长点。文旅交流合作已成为促进各国民心相通、增进互信的重要桥梁。疫情防控进入新阶段后，恢复发展是当前和今后一个时期世界旅游业的共同主题和共同的愿望。该展会作为东南欧地区最大的国际旅游博览会，为世界旅游业复苏发展打造了重要引擎。中国担负本届博览会的主宾国，精心策划、高效组织，北京市文旅局、浙江省宁波市文化广电旅游局和国内重要的文旅企业共同参展，向世界展现美好中国魅力金庸。中国代表团愿与各国以及地区的旅游部门、旅游组织、文旅企业一道，用好本次博览会的有利契机，务实地开展文旅交流合作，为促进世界旅游业复苏发展，为促进中国与中东欧国家的人文交流做出新的更大贡献。借此机会，诚挚地邀请各位嘉宾和世界各地的朋友们
前往中国观光做客、休闲度假。最后，预祝本届博览会取得圆满成功。谢谢大家。 Beogradski sajam je lider u domenu svog poslovanja i pokretač privrednih dešavanja u zemlji i regionu. Smatra se najznačajnijom sajamskom institucijom u ovom delu sveta, a u 85 godina dugoj istoriji organizovano je više od 3000 sajamskih manifestacija, privučeno više od 60 miliona posetilaca, predstavljeno više od 500.000 izlagača iz čak 180 država. Međutim, prošle godine Srbija je postala zvaničan kandidat za jedan od najvećih događaja na celom svetu, specijalizovani Expo 2027. Ukoliko Srbija postane domaćin ovog događaja, preko 100 zemalja će imati priliku da predstavi najbolje ideje i dostignuća svojih zemalja, i to na temu Igrajmo za čovečanstvo, sport i muzika za sve. Čitav region postaće centar sveta na 3 meseca, tokom kojeg se očekuje više od 4 miliona posetilaca iz preko 100 zemalja. U jakoj konkurenciji 5 država, sigurni smo da je Srbija i ovaj region najbolji kandidat za Expo 2027 i da će ovaj fantastičan projekat biti globalna prilika za proslavu svetskog oporavka i izlaska iz krize. Video koji ćemo sada pogledati ilustruje kandidaturu Republike Srbije i Beograda za Expo 2027. Belgrade, the capital of Serbia. A city that has everything. Monumental old buildings, modern architecture, beautiful nature, and even more, beautiful people. But the most important thing about Belgrade cannot be seen. It has to be felt. That's the spirit of the city that makes you feel at home, no matter where you are. Everyone is a host in Belgrade. Every street that selflessly shares its rich history. Every square that welcomes you with an open heart. Every river that flows with the unique spirit of the city. In Belgrade, hospitality shines with magical splendor, and it's most clear when the night falls. In every bite that speaks thousands of languages, in every sip you'll feel the buzz of the city. In every song that goes deep, deep into the night. Until the dawn, beautiful as this one. Belgrade is tempting, seductive, and relaxed, and awaits you with an open heart. Welcome to Belgrade, the capital of hospitality. Belgrade Expo 2027. Veliko mi je čast i zadovoljstvo da sada pozovemo predsjednika Republike Srbije, Aleksandra Vučića, da nam se obrati. Gospodine predsjedniče, izvolite. Vaša ekscelencija, gospođo Čembo, poštovani gospodine Šiju, uvaženi ministri Vlade Republike Srbije, poštovani gradonačelnici, predsjednici opština, građani Republike Srbije. Danas je važan dan za nas. Veliki mislilac Konfučije dao nam je smernicu za svako putovanje. Rekao je, gde god da idete, idete punog srca. Ljudi koji u našu lepu Srbiju dođu otvorenog srca, uvek će ih ovde dočekati iskrena, rekao bih, neretko veličanstvena dobrodošlica. Danas, kada je turizam postao jedna od vodećih privrednih grana u celom svetu, čak i ovde kod nas u Srbiji, moramo da se prisjetimo reči Konrada Hiltona. Da biste postigli velike stvari, morate da imate velike snove.
Mi smo u poslednjih nekoliko godina velike pomake napravili. Imamo prvi put 2,5 milijarde evra prihoda od turizma. Pre samo 10 godina naše prihode od turizma su bili 720 miliona evra. Dakle, 3,5 puta veći nego što su bili pre samo 10 godina. Imamo 2 puta više noćenja, dolazaka, gostiju koji posećuju našu Srbiju. Na time ne smemo da budemo zadovoljni. Uvijek smo mislili da turizam ne pripada nama, zato što nemamo more, kao mnogi u našem okruženju. More nemaju ni zemlje koje su uspešnije od svih tih koji imaju more, i po broju turista, i po prihodima koje ostvaruju i Austrija, i Švajcarska, i mnoge druge evropske zemlje. Za nas je ovaj sajam turizma velika manifestacija u ovom delu sveta, verovatno je najveća. Zato želim dobrodošlicu na 44. međunarodni sajam svima koji će u naredna 3 dana biti ovde. Postićemo preko 30 država, ogroman broj izlagača i više desetina hiljada posetilaca. Imaćemo preko 350 izlagača i preko 100 lokalnih samouprava predstavit će svoje programe, svoje gradove, sela, svoja divna mesta. Više od 40 turoperatera iz Srbije i inostranstva predstavit će u najboljem svetu svoju ponudu. Pored onih destinacija koje su uvek prisutne na sajmu, ove godine će se premijerno predstaviti i Alžir, Burundi, Kamerun, Obala Slonovača, Gabon, Ekvatorijalna Gvineja, Namibija. Posebno čast za nas predstavlja saradnja i činjenica da je zemlja partner ove godine Narodna Republika Kina. I ja sam posebno srećan što je ovde preko 20 preduzeća iz Narodne Republike Kine prisutno na ovom sajmu. I hoću vama, ekscelenciju, da se zahvalim na ogromnom trudu. Hoću da se zahvalim predsedniku Siju, da se zahvalim Komunističkoj partiji Kine. Obično ljudi misle da kada na ovakav način se obraćam, da to govori neko iz prošlog veka. Ne, to govori neko ko misli na budućnosti svoje zemlje i gleda u budućnost sveta. Zahvalni smo na tome što učestvujemo u inicijativi Pojas i put, u inicijativi saradnje zemalja centralne i istočne Evrope. Zahvalni na tome što se otvoreno, kada to niko drugi ili malo koji drugi u svetu rade, zalažete za mir i smete to jasno i nedvosmisleno da izgovorite. Za nas je veoma važno što imamo prijateljstvo od poverenja, kako je gospodin Šiju ovde upravo rekao. Za nas je Kina iskreni prijatelj i uvereni smo i da kineski narod, baš kao i kinesko rukovodstvo Srbije, doživljava kao iskrenog prijatelja. Ja hoću da iskoristim ovu priliku da pozovem kineske građane da dođu u našu zemlju, da dođu u Srbiju. Ja samo jednu stvar mogu da im garantujem. Imamo mnogo toga lepog, mnogo toga vrednog što mogu da vide. Ali ono što im garantujem je više od toga. Nigde ni u jednoj drugoj zemlji u Evropi neće biti tako srdačno dočekani kao ovdje u Srbiji. Niko ih neće tako raširenih ruku i tako otvorenog srca dočekati kao što će ih dočekati građani Srbije. Zato građani Kine, dobrodošli u Srbiji, mi vas čekamo i čekamo vas kao najbliže i najdrže prijatelje. Smatram da je veoma važno da kažemo neke od brojeva, da vidite koliko nam je to bitno. I kada govorimo o ovom ekspu specijalizovanom za 2027. Ove naše prostorije imaju istorijski značaj, ali morat ćemo mnogo toga da unapredimo, mnogo toga da uradimo. I u infrastrukturi Srbije takođe. Zato hoću da čestitam, ja to retko radim, i da pohvalim mladog čovjeka, ministra Huseina Memića, koji je došao sa pravim programima i za razvoj Dunava i Podunavlja. Više od 70 miliona evra uložit ćemo od Apatina do Negotina, ne računajući onaj novac koji Veliko Gradište i Golubac već dobijaju u skladu sa postojećim projektima. Morat ćemo da radimo mnogo na razvoju banjskog turizma. Mnoge banje su nam uništene u periodu od 2000. do 2010. godine. Morat ćemo mnogo toga da radimo na infrastrukturi za naš planinski turizam, jer imamo veličanstvene planine,
ali nam i dalje nedostaje infrastrukture, iako je mnogo toga poboljšano. I ono što mislim da je važno, da ljudi znaju, dakle, da su naši prihodi, osim onoga što sam rekao, 3,5 puta veći u odnosu na period od pre 10 godina. Hoće takođe da znaju da je broj kineskih turista od 2012. do 2019. pre pandemije, kada se i Kina i Srbija zatvaraju, dakle, povećan 30 puta. I mi nismo zadovoljni. Mi smatramo da to može da bude 300 puta i 3000 puta, jer to 30 puta za nas nije dovoljno i mislimo da zaslužujemo i da bi bilo dobro da vidimo mnogo veći broj kineskih turista. I verujem da otvaranje aviolinija sa Tianjinom, de facto Pekingom, ali uskoro otvaranje linija sa Šankajem i sa drugim delovima Narodne Republike Kine će pomoći da veliki broj kineskih turista uz podršku turoperatera koji se danas ovde nalaze, da te turiste dovedu ovde, kao što ćemo i mi sa velikom željom i strašću posećivati Narodnu Republiku Kinu. Ono što je važno, od 1. januara do 15. februara ove godine, u odnosu na isti period prošle godine, preliminarni podaci pokazuju da smo ostvarili rast dolazaka stranih gostiju za 53% i noćenja, broj noćenja za čak 69%. Srbija je u 2022. godini, verovali ili ne, prema podacima Evropske turističke komisije, na prvom mestu u Evropi u pogledu porasta, dakle procenta porasta broja noćenja stranih turista u odnosu na 2019. godinu, a to je 23%. Prema procene Republičkog zavoda za statistiku o prometu u ugostiteljstvu u 2022. godini uvećan je za 97% u odnosu na 2019. godinu. Želeo bih još nekoliko reči o našim partnerima iz Narodne Republike Kine. Poslednjih 10 godina povećali smo trgovinsku razmenu za 342%, za 4,4 puta. Ta razmena je bila 2012. 1,4 milijarde, danas je 6,1 milijarda. I samo jedan detalj. Srpski izvoz je sa 6,4 miliona dolara povećan na milijardu i 200 miliona dolara. Samo da ljudi vide šta je to što smo uradili i koliko je naša zemlja za ovo kratko vreme napredovala i kako smo naše odnose unapredili. Takođe, ljudi treba da znaju da 3 od 4 kompanije koje su najveći izvoznici iz Republike Srbije jesu kineske kompanije. Zijin Copper, Zijin Mining i Železara Smederevo. Habis iz pokrajine Hebej, ako nisam pogrešio instalaciju. I nemoguće da je 11 milijardi gledalo strašenje ovaj naš Slobodan Trkulja, možda 1,1 milijardu, pre bih rekao 110 miliona, ali 11 milijardi nema još na svetu za jedno 30 godina. Onda će Trkulju da gleda 11 milijardi. Dakle, ono što je važno da naučimo od Kineza, to su strpljenje, trpeljivost i rad. Mir je dragocen. Ova izreka najpreciznije otelotvoruje kulturnu tradiciju kineskog naroda koji pre svega voli i ceni mir i slobodu. I predsednik Xi neretko citira u svojim govorima i razgovorima ovu rečenicu sa svetskim državnicima. Želeći harmoniju između čoveka i univerzuma, želeći mir, a to malo ko danas u svetu govori, vama, poštovani kineski prijatelji, upućujem srdačnu dobrodošlicu u Beograd. I bolje je jednom videti nešto nego slušati o tome 1000 puta. Želim da vas zamolim da posvedočite svojim prijateljima o lepom gostoprimstvu koje ste ovde doživali. Recite, bolje je da Srbiju posete i vide nego da o njoj samo slušaju. Mi ćemo da se borimo i za ovu 2027. da dobijemo specijalizovani ekspo. Ogroman bi to značaj imalo za Srbiju, ogromne prihode, pravi turistički bum za našu zemlju. Ja procenjujem da možemo da budemo ispred ostalih, dakle i Argentine i Minnesota u Americi. Ključni konkurent po nama je Malaga, Španija, ali verujem da naši prijatelji iz Malage, posebno što su jedan put bili domaćini i oni iz Sevilja velikog ekspa, da možemo da pobedimo i da dobijemo u prestižnu organizaciju specijalizovanog ekspa. Još jedan put svim izlagačima, svima vama iz Narodne Republike Kine i svima poštovani prijatelji iz Srbije želim
dobrodošlicu na ovaj 44. sajam turizma i sa dužnost mi je da kažem, proglašavam sajam otvorenim, želim vam sve najbolje, dobrodošli u našu Srbiju i osjećajte se kao kod svoje kuće. Baš onako kako